dann muss ich schon nicht mehr. Also wo sie aus dem Zimmer. Nee, aber... Da kann man vidimo da se kreće, znaš. Da ne ispadne da... Da poliramo. Slave, gledaj vamo gde voziš, bre, nemoj da gledaš tamo u dole. Evo malo kaprežu, malo majstora glavnog. A? Malo osoblje. Jeste zadovoljni kako vozi ovaj mali? A kako? Evo sad, vidi kako mesto. Sad idemo pravo na vagone. Sad idemo da napravimo jedan udez s vagonima. Jeli Jadović, duži generator, izvolite u vas. Ajde, ajde. Samo kaži, evo ja ću vidjeti da se treba. A, to je već ozbiljan posao. Jeste učan. Čekaj, imamo kako preža kači ove vagone, moja. Jedno slagano pričajanje. Strave, jeli, pa kako ti se sviđa, dobro? Da. Priči malo, sad te snimam, ovo pravimo video klip za... Da, za reportaža. Za tebe i tvoje drugare, kaj budeš ovdje u tomu kaj... Emisija. Pokazu. Emisija na život na šinama je. Kad im budeš sad pokazati, pogledajte kako majstor vozi voz, a? I kako se zove ovaj voz, kako smo rekli? V. Web industrijska lokomotiva. Web. Web industrijska lokomotiva. Pazi, nije web, nije web, nego web. Da, web. Idemo. A? Ne, to je njen sinčić, a ja mu dođem deda. Moja žena je sestrična, a njen, znači... Njegova papa i moja žena su rođene sestre. Nego mlade su udale jedna i druga. I Darija i majka se udale mladi, a onda mlade papa. Da. Koliko si imala godina, ja znaš, kad si odgovala? 22. Da, ti si. Odostavila si. Odostavila. Ne, ali njena majka je u 20, recimo, i šta sad? Sjećam da sad ovdje da neko sad se dole pršim, dole, jedne za tovari, dole... E, ja sam kupio pivo jedno, da ono, stavim tamo, pa vi... Ako, da stavim pivo. Baš, evo sad ću da stavim ovima u... A sad ću da stanem, da izađete. Evo, baca mi se, sipaj mi, evo, Mickey Mouse. Ajde, Mimi. Sad će ostanem, aha? Ima se pivaru, ljudi. Aj mi je u glavu. Sad ostanem, da polazim. Hop! Evo su! Ajde, ja se od ovama da tovarim, samo ogromna prašina. Ajde, da vidim, sad jedno stik. Ovo sad ide sve. I možda će trajiti. Misija završena. Da. E, da. Sad će čeka vlada to da... Sad idem da napunim voz sa ugljem. Evo u kolima, idi uzmi u kolima, prežo. Je bila dobra vožnja, a? Pa kako? Si zadovoljan? Hvala, super je bila vožnja, super ste je vozili. Ajde, sljedeći put kad dođete idemo i na parnjaču. Dođi nam opet. Da, naleto. Idemo gore pa ćemo da ga, znaš, pozovem ja Skendera kad radi pa da ga... Ej, ljudi, evo vam pivara, pa vi sad ovaj... Popiju ti čašu pivara? Ne, neću ja. Ja sam juče popio dovoljno. Ja sam se... Gajba, brale, cenu. Imao sam jutro, prvo sam morao da ostavam jedno sat vremena. Ovo ne bi trebalo imati tonski zapis, ali nema veze. Čekaj da...